ponovo testiramo Arno Intruder Carp Feeder 360, ali ovoga puta ćemo ga malo pogledati izbliza i probati kako se ponaša u akciji. Kao što je pomenuto u prethodnom videu, ovaj štap jako liči na Energoteam Power Feeder, proizveden je od IM10 karbona i ojačan je unakrsnim karbonskim nitima. Spojevi odlično naležu, a ženski delovi su ojačani metalnim prstenima. Opremljen je kvalitetnim sit karikama što je svojstveno za Energoteamove štapove. Karike su uglavnom dvostopalne u skladu sa konstrukcijom štapa i dobro raspoređene. Rukohvati su od plute, iznenađujuće dobro kvaliteta za štap ekonomske klase. Halter za mašinicu je klasičan, serijski, uobičajen kod štapova ovog proizvođača. Isporučuje se sa tri karbonska vrha koji nisu obeleženi, ali po slobodnoj proceni radi se o težinama bacanja oko 1,5, 2 i 3 unce. Štap je deklarisan kao 30 do 80 grama, ali deluje jače i moćnije, tako da sasvim sigurno može da izbaci i veće terete, na primer oko 100 grama. Iako ima relativno jake vrhove, signalizacija je više nego dobra, čak i kada je sitnija riba u pitanju. Što se tiče akcije prilikom zamaranja, tu apsolutno podiže svoju cenu jer ima jako lep rad gde se segmenti postepeno savijaju uz izuzetno značajnu rezervu snage. Bez ikakvih problema, uz veliko zadovoljstvo, intruderom se vade krupni šarani preko 8 i 10 kg, a nadamo se da ćemo ga uskoro probati i na reci.